Ministarstvo prosvete je ozbiljno shvatilo upozorenje kriznog štaba. Od danas će učenici srednjih škola nastavu pratiti na daljinu. Da li su i koji predmeti određeni za predavanja? Hoće li programi biti redukovani i kada će se srednjoškolci vratiti u učionice? Može li to i kao sada da predvidi? To su samo neka od pitanja za ministra prosvete Branka Ružića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Mi već dobri pričali da o vama pre nego ste i ušli u ovaj studij. Mi već pričali o vama. Reče Darko da, reč da uh, Trifunović da uh, Sto izvestan gospodin Živojn koji je 32 godine direktor jednog instituta. Kako je to moguće? Znate kako, sve što je u skladu sa a, zakonodavnim okvirom moguće. Tako da ne vidim a, šta je tu problem ukoliko 32 godine neko bude direktor. Ukoliko je uvaženi gospodin Trifunović aludirao na to da ponekad treba podmlađivati neke strukture Naravno da nakon stečenog znanja, stečenih zvanja i svega ostalog bi ja podržao jednu takvu ideju. Znate, mnogo puta se govori o podmađivanju Srpske akademije nauke i umetnosti, pa se na kraju dogodi da, da toga u stvari nema. Ali niko Reku... nije direktor 32 godine, gospodine Ružić. Pa dobro, da, da, ja sad ne mogu da tvrdim da li je, da li je dotični gospodin 32 godine direktor, ali ako jeste, pretpostavljam da uskoro ispunjava uslove za, za penzionis. Jasno. Preći ćemo na ono što nam jeste tema online nastava. Molim vas samo da prokomentarišemo naslovnu stranu Srpskog telegrafa Marijane. ja smo to jutro čitali. Oni donose transkripte Vladimira Vuletića i Veljka Belivuka. Između ostalog, Vuletić u razgovoru sa Belivukom, kako piše Srpski telegraf, kaže krenuo sam na Zlatibor, imamo studentsku konferenciju i u nedelju se vraćamo, dolazi nam i ministar Ružić onda Belivuk kaže opa, opa, pa Vuletić pa predajem njegovom sinu, pa Belivuk nisam to znao, znači i on gura sina u politiku. Onda kaže Vuletić, pa on je naš, ovo tvoje smo završili, Belivuk sve znam, zato i zovem da ti donesem, pa Vuletić molim te, rekao sam ti, ti si moj brat i neću da ti pričam. Eto, eto vas u vezi sa svim ovim. O čemu se radi, ministri? Ja razumem, dakle, dugo godina sam u ovom poslu, taj senzacionalizam je naravno nešto što, što prodaje novine. Zaista ne znam prirodu odnosa profesora pravnog fakulteta Vuletića i inkriminisanog Veljka Belivuka, koji je osumničen zaista za bestijalna dela. Ono što je važno da kažem, to je da kao prvi potpredsjednik vlade i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja čvrsto podržavam borbu protiv organizovanog kriminala naravno i protiv korupcije mislim da je važno istaći koliko je to obremenjeno raznim pritiscima i koliko i predsjednik Republike i Ministarstvo unutrašnjih poslova, bezbednostne službe rade na tome. A što se tiče novina, dakle, ja zaista ne, ne želim da zalazim u to i u transkripte, ne znam i kako su transkripte i kako obično dođu. Jel' ja, ovo tačno? Svi bi bili u doživo. komunikaciji? Sam. Ako olakšava, ako olakšava, ovaj, ali ne znam šta olakšava, pošto ne, ne razumem kontekst, dakle, na bio sam pozvan, ako se ne varam, od strane Studenskog parlamenta Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i od strane Skonusa. Svi su oni bili prisutni. Bilo je, ja mislim, nekih stotinjak, 150 mladih studenta i pratili su čak i bilo jedno takmičenje u besedništvu. Mislim da nema ništa lepše nego otići i razmeniti misli sa studentima o svemu onome što njih tišti, naravno, saslušati neko predavanje, čuti to takmičenje o besedništu. Sada kakve to veze ima a, sa čitavim o, ovom pričom, ja zaista, Evo, zaista ne pominju vašeg, vašeg sina. Jedino, da. pa dobro, ja sam ponosan na svog sina, kao i svaki drugi roditelj, on je student pravnog fakulteta, položio već tri ispita student prve godine, kao i mnoga druga deca. Dakle, nije, nije dotični profesor, profesor samo mom sinu već je, ja mislim da predaje rimsko pravo, tako da, da ih ima sigurno 300-400 možda i više koji no, slušaju njegove predavljanja. Možda li biste u fokusu predavanje. kao ministar, to znate. O, dobro, to sva, sve javne, javne ličnosti su u fokusu, to je prirodno. Da Ajme se vratimo da na temi za da koje smo da vas vratimo. inicijalno pozvali. Dakle, od dana srednjoškolci prelaze na online nastavu. Da li je među srednjoškolcima ili njihovim nastavnicima zaista alarmantan broj zaraženih pa ste doneli tatvu odluku? Dakle, 5. marta je vlada Republike Srbije na osnovu preporuka kriznog štaba, pre svega onog zdravstvenog dela, ali naravno i ministra zdravlja gospodina Lončara, donela odluku da se između ostalog u sklopu sveobuhvatnih mera pređe na online nastavu ili na nastavu na daljinu u svim srednjim školama u Republici Srbiji u ovoj nedelji, dakle od 8. marta i koristim priliku, izvinjam se. Na, na početku sam zaboravio da čestitam svim a, pripadnicima nežnijeg ili lepšeg pola, ospi dan žena. Dakle, od 8. marta do, do, 12., do 12. marta što bi značilo da je to jedna samo od mera koja u sveukupnom ambijentu treba da pomogne da se na neki način spreči dalja dalja dalje širenje korona virusa. Pitali ste me da li su podaci ili brojke alarmantni? Ne, nisu alarmantni. Jesu blago uvećani sretenja na ovamo i ta srednjoškolska populacija na neki način jeste ajde rekoh bih najrizičnija ne u pogledu zaražavanja koliko u pogledu čak i kada se zaraze mogu da imaju neke blaže simptome ali mogu da budu jedan da indukuju praktično zarazu ka, ka starijima tako da ovo je jedna od mera koju smo imali i u nekom ranijem periodu. Dakle, više periodu. kao preventivna mera, ako dobro. Ja bih rekao da jeste, da jeste preventivna. Mislim da smo videli da, da smo praktično do 6 časova jutro imali zatvorene sve ugostiteljske ovaj objekte, osim pumpi, apoteka i prehrambenih radnji. Tako da... Dokad će trajati, ministar? Kakve su vam procene? Ono što, što je zaista za mene frapantno, to je neodgovornost koju pokazuje jedan ne tako mali deo našeg građanstva. Kad imate državu koja je uspela da obezbedi ovu sveobuhvatnu imunizaciju, da obezbedi četiri vrste vakcina, da da praktično je do dana današnjeg, ja mislim, preko milioni šesto hiljada vakcinisano naravno nekih 500.000 i revakcinisanog, se ne varam. Dakle, kada imate takvu situaciju, onda imate neodgovornost da se prave neke, neke žurke po nekim budžacima, narodski rečeno, ili po nekim vikendicama ili po nekim podrumima i da se zaraza širi, da ne možemo da sačekamo još nekih ajde, da kažemo, mesec dana da se situacija smiri, da nosimo maske iako smo vakcinisani ili revakcinisani, da se odazovemo na vakcinaciju, Mi sada imamo situaciju da, da, da jedan veliki broj građana ne koristi tu priliku da, da bude vakcinisana, samo u regionu povedete nema vakcinisana. Otišli smo od teme, ministra, da. je ja, plan? Do kada će srednjoškolci biti na online nastavi? Da ne... plan nije naš. Plan je naravno u Dobro skladu, sa, odlukama, u skladu sa odlukama kriznog štaba, plan je da to bude do petka. I ka... moram da vas podsjetim, dakle, srednjoškolci idu svake nedelje, jedna grupa ide online, jedna grupa ide na, na onaj konvencionalan način na, na nastavu, tako da a, nije to ništa novo. A kakva je situacija sa osnovnim školama? Što se tiče osnovne škole, ajde da vam kažem prvo za srednje škole. Dakle, što se tiče zaposlenih, procenat zaraženih je nekih otprilike 2% zaraženih zaposlenih u dobijate srednjim školama. Dobijate prigovore. Malo čast ste rekli za nas, obične građane, to negde smo svi svedoci kako se ponašamo i žurke, toliko slušamo o tome. Recite nastavno osoblje, da li pošto epidemiološke mere, je dobijate prigovore? Mi, od, mi, dugujemo od od hvalnost, mi dugujemo za hvalnost, mi dugujemo za i nastavnom i van nastavnom osoblju i deci, jer su oni pokazali da je taj obrazovni sistem rezistentan. Dakle, nije mesto gde dolazi do transmisije. Međutim, ista ta deca, odnosno neka od te, te dece, da verovatno srednjoškolske dobi, očigledno negde u van nastavnim aktivnostima prisustuju bilo žurkama, sede po kafićima i tako dalje. Tako da treba uslediti te mere, naći balans između prevaskodnog interesa očuvanja zdravlja i bezbednosti, ali naravno i očuvanja ekonomije. Sada je to vrlo teško i kogoda kaže da ima rešenje, nisam siguran da ga ima, ali na pitanje koje ste postavili do kada će ovo trajati, mislim da treba samo da budemo malo, još malo strpljivi i da budemo odgovorni i da vodimo računa da jedno vakcinisanje ne znači da ste zdravi i da ne možete da, da se, ne daj Bože, zarazite. Da li ste radili neka istraživanja s obzirom da evo iz iskustva i razgovora sa brojim svojih prijateljima čija su deca online kažu da definitivno popušta ajde da kažem interesovanje pogotovo mlađe, mlađih učenika za, za školom. Kaže bila je štreber u početku sve super, a onda sad to kad zna online da sve može nekako se ostavlja za kasnije. Jel, jel obraćate pažnju na to? Znate kako, mi, mi, ne živimo, mi ne živimo u redovnim okolnostima. Dakle, obrazovno-vaspitni rad se ne odvija a, a, u, u, redovnim, a, u redovnom ambijentu. Nama su najvažniji ishodi, istečeno znanje i kompetencije u odnosu na nastavne predmete. A, a, mi kontinuirano definišemo pravilnike, dakle, kad kaže mi, mislim, pre svega na Ministarstvo prosvete nauke i tehnološkog razvoja, na koji način će se taj vaspitno-obrzovni rad obavljati i na koji način će proces sticanja znanja biti u kontinuitetu prisutan, a ne ugroziti bilo koju generaciju. I to je ono što je važno. Takođe, je važno da budemo svesni jedne činjenice. Dakle, tehnička, tehnološka, digitalna opismenjenost mlađe populacije, svakako, na mnogo višem nivou nego nas, nas starijih i naravno da to jeste jedan sticajem okolnosti nametnuti model koji se pokazao odličnim i kao što se pokazala odličnom i digitalizacija na koju insistirala i premijerka i u prethodnoj vladi i u ovoj vladi. To je do, dovelo do toga da pokažemo da obrazovni sistem može da bude adaptibilan i da, da doprinese. Tako da a, u tom smislu nema, nema neke preterane bojazni kao u ona starva vremena. Znate kada kažu kada neko hoće da uči, on će, on će učiti. Nije to rešenje, ali naravno da imamo nastavnike, učitelje, profesore, imamo prosvetne savjetnike, imamo školske uprave. Imamo direktore, imamo naravno sve, sve elemente koji treba da zadovolje jedan takav ambijent u kome proces nisne znanja e, Ali Znači, s čim sad imamo problem? Evo dobijamo i dosta mailova gledalaca, svakako smo to planirali da vas pitamo. To je praktična nastava. Evo jedan gledalac kaže, ja predajem kuvarstvo gde se uglavnom nastava sprovodi praktično. Kako to da uradimo online? To je samo jedan od primjera. Dakle, što se tiče kuvarstva, to je manji problem nego kada imate, na primjer, srednju medicinsku školu. Na primjer, možete to obaviti? Kuvarstvo je, čak ja mislim da su nasnimljeni neki, ne samo za kuvarstvo, nego za određene programe praktične nastave. Ali nije to to. Naravno da nije to to, kao što, kao što sam i rekao, ne živimo u redovnim okolnostima. No. Ako želite da vam to bude to, onda možemo da odemo u, u taj kabinet za kuvarstvo, da stavimo maske i da, ne znam, 15 učenika se nauči spremanju tatar bifteka, na primjer, ali da se zarazi troje. Tako da mislim da je zdravlje prevaskodni pre cilj i interes, a naravno da u tom segmentu priznaćete i priznajem ja, može doći do, do manjkavosti u, u, u sticanju, sticanju znanja. Gospodine ministre, šta znači vest da će država pisati uđbenike iz istorije, geografije i Srpsko, kako su nedavno preneli mediji? Ako se ne varam, država je i do sada odobravala uđbenike koji se koriste. Šta će se promeniti ovom okupom? Dakle, to, to je naravno jedna veoma uvremenjena, rekao bih, odlična inicijativa koja je potekla i od predsednika Republike, gospodina Vučića, upravo na, na tragu onoga što godinama i uh, javnost sama, sama govori uh, i mislim da, da nema razloga da se mi razliknemo od nekih razvijenih uh, država ili društava u Evropi. Dakle, ti takozvani identitetski užbenici, pre svega srpski jezik uh, i uh, književnost, uh, istorija i geografija, zaiste zaslužuju da budu pod lupom i u pogledu sadržaja, odobrenih sadržaja i naravno toga ko će, ih, uh, ko će biti autori uh, pardon, i da li će ih štampati dakle, dakle, ja, javni izdavač i to je, to je ideja. Dakle, da, da te identitetske užbenike štampa javni izdavač, u ovom slučaju Zavod za užbenike i nastavna sredstva, da otpočnemo s tim od školske 2022. i godine, da nemamo više onu situaciju da nam, se, da nam promaknu neke stvari koje su zaista Da Sjetimo da se Dare da. iz Jasenovca, pretpostavljam da na to... Dobro, što se tiče Dare, što se tiče Dare iz Jasenovca i što se tiče generalno Jasenovca kao teme, ja ću vam reći da, da je upravo autor jedne od srednjoškolskih učbenika na prirodno-matematičkom smeru u trećoj godini, na društveno-jezičkom u četvrtoj. Uh, profesorka filozofskog fakulteta koja je pisala uh, zajedno, bila koautor sa, sa akademikom Krestićem upravo na temi Jasenovca i autor, na primer, teme o Jasenovcu i ta knjiga je prisutna Kao, kao nastavno sredstvo, kao učbenik u našoj školi i obrađuje tu temu na nekih šest ili sedam strana. Tako da nije situacija crno-bela. Što se tiče Dar iz Jasenovca, mislim da, da je dobro da, da je jedan takav film snimljen. To je jedno umetničko delo. Rekao bih da ima i edukativni karakter i da zato sam i predložio da od septembra uđe i u program u nastavni program kako bi naravno deca, pre svega srednjoškolci, uz saglasnost roditelja, mogli da pogledaju jedan takav film i da, i da steknu prosto sliku šta se to kroz istoriju dešavalo. Jer valjda moramo voditi računa pre svega o nama samima i o našoj istoriji, o tome šta se dešavalo u Balkanskim ratovima, Prvom Srpskom, Prvom Svetskom ratu, Drugom Svetskom ratu i tako dalje. Da nam drugi ne bi krojili to. Da, da zaključimo, ministre, do petka online nastava u srednjim školama, zade dalje ćemo vidjeti, je li tako? Što se toga tiče, mi ćemo imati sednice kriznog štaba ove nedelje još dva puta, ako se ne vram sutra i verovatno mm -hmm. petak, pa ćemo, pa ćemo znati kakve su brojke i koje će biti dalje mera. Vi lično ste za online ili odlazak u školu uz poštovanje mera? Ja sam lično za ono što kaže, kažu oni koji su referentni za to, to je zdravstveni deo kriznog štaba. Dobro, gledamo sa stanovišta prosvete. Sa stanovišta prosvete, naravno, da bi najviše voleo da, da sve teče u redovnim okolnostima. Nažalost, to, to nije moguće. Još uvijek nije moguće. Hvala vam što ste izvojili vreme. Hvala vama.